Ćao ljudi, ćao orgazmovci moji, dobrodošli u novi video, dobrodošli nazad na kanal Srpski orgazam. Pre samog videa želim stvarno mnogo da vam se zahvalim na reakcijama što se tiče serijala Nek miriše Srbija. Ja i moji drugari, to jest moji drugari i ja smo prezadovoljni i kako je sve ispalo i naravno da ste vi prezadovoljni jer vidimo da su reakcije stvarno i više nego pozitivne. Ok, šta radimo danas? Danas pričamo o jednom parfemu koji je mnogo ishajpovan u svetu, koji je onako baš ishajpovan i na raznim listama je svih stranih youtubera. I ja sam taj parfem probao pre godinu i po dana čim je izašao i ja sam bio oduševljen, ali ovo je klip gde ću vam reći totalnu istinu o ovom parfemu i ono najbolje ću ostaviti za kraj videa. Tako da ili preskočite odmah na kraj videa ili gledajte ovaj klip od sada pa do kraja. Ok? Ajmo. Kao što vidite iz naslova pričam o parfemu od kuće Lalique i parfem se zove Lalique White in Black. Da, inače ovaj parfem je flanker parfema Lalique White kog imam, čiju ste recenziju mogli da vidite pre to godinu i po dana na ovom kanalu, gde sam rekao da je to možda najbolji blago-zelenkasti parfem za samo 34 evra. Da, dobro ste čuli, toliko košta u proverenim grupama i proverenim online parfimerijama. Aina-decanto.rs, jedan od najboljih sajtova gde možete kupiti vaše dekante, ostatke u boci ili cele parfeme, a i prodavati vaše dekante, ostatke u boci ili cele parfeme. Ok, danas pričamo o Lalique White in Black i krenut ćemo odmah od pakovanja. Znate da ne radim taj unboxing, ali dobio sam ovu kutiju, to jest naravno gde ide ovaj parfem. Imat ćete uskoro kako ovo izgleda, gde sam ja ovo otvorio, gde sam izvadio i olovku i gde sam se potpisao na ovoj boci i sada u razlici u kadrovima vi ćete vidjeti potpisanu bocu. Zašto? Zato što ovdje na kutiji piše Make your mark. Ok, ja sam napred napisao, kao što vidite, Lazar. Na moj način. A iza sam napisao Srpski orgazam. Da, dobijate ovakvu jednu cool olovku i ovo možete bukvalno pisati i brisati vašu bocu parfema. Ok, da krenemo sada stvarno na parfem i sam miris i kakav je zapravo ovaj parfem. Pre svega toga reći ću da je ovaj parfem izuzetno dopadljiv, dobro nosiv, skuplje komplimente, sviđa se svima, seksi je, zavodnički je, za jesen, za zimu, super je, traje solidno, nije neki mind blow što se tiče nekih ovih performansi, trajanja aure ili ne znam ti nija šta čega, ali u odnosu cene i kvaliteta je fantastičan. Svi kažu da je ovo klon, zapravo ne direktni flanker kao flanker, nego da je klon Laytona, to jest parfema Layton od kuće Parfums de Marie, parfem koji se zove Layton. Ja konkretno Laytona nemam, ali imam Layton Exclusive, kao što vidite. I sada ću da uradimo direktnu komparaciju, to je poređenje, bar sa ovim parfemom, jer ovaj parfem se samo za malo razlikuje od originalnog Laytona, i da vidimo da li ovaj parfem stvarno podsjeća na mnogo skuplji Layton Exclusive. Ok, ovdje ide Layton. Promaši, ovdje ide Lalique, da ne prskam mnogo, da ne trošim. Ok. I ostavit ću i boce otvorene, da bude direktno i sa boci sa čepa, ali ću se truditi da ovo više bude direktna recenzija ovog parfema i istina o ovom parfemu. Ovdje ok, Layton Exclusive. Ovdje Lalique White in Black. Ok, ajde prvo da prođemo čas, to jest da pređemo čas ovu direktnu komparaciju ovih dva parfema. Da li su isti? Na otvaranju, što se tiče ova dva parfema, dosta su slični, ali ovaj je što se tiče otvaranja 20 puta jači i generalno da vam skratim priču, da, podsjeća dosta, ali ovaj parfem je 10 puta bolji i u performansama, i u trajanju, i u auri, i u celokupnom
doživlje ovog parfema jer je ovo mnogo kvalitetni parfem i ako baš želite kvalitet nužno u odnosu na cenu, da vam nije bitno koliko će da platite, onda ok, sve preporuke za Parfums de Marly Layton ili Parfums de Marly Layton Exclusive koji ja imam. A što se tiče ovog parfema ovde, to je Lalit White in Black, da, dosta podsjeća na Layton i sviđa se meni ova priča, daleko od toga. Onaj ko želi da ne miriše direktno kao Layton i Layton Exclusive, a da malo manje plati, to je za dosta više, to je da dosta manje plati, topla preporuka za Lalit White in Black. I ovo je jedan parfem koji se otvara baš onako sveže i citrusto, sa bergamotom i grejpom. Malo je začinjena sredina, to je srednje note sa kardamonom, biberom, malo ima lavande i nekog tamjana, a u bazi idu pačuli, vanila, ambroksan, da to sve malo pogura. Znači, jedan baš dobar dopaljiv parfem čime imate pačuli, ok? Znači, to je to što se tiče nota, gde u otvaranju odmah se oseti više taj grejp pomešan sa malo tim nekim smolastim notama nego sam bergamot. U sredini dolazi to preuzimanje, to začinsko preuzimanje sa lavandom, dok iz baze sa ambroksanom se ovde baš onako u prvih 2 sata dobro gruva priča, gde ja, na primjer, vanilu ne osjećam nešto mnogo čak ni u dry downu. Zašto? Ne znam. Možda i greška na punom mirisu, ali tako piše. Uglavnom, nakon 2 sata dobrog trajanja, dobre performanse, dobre projekcije, ovaj parfum kreće da ide uz kožu i izgura nekih 4-5 sati i nije beast mode kao što se priča i ne traje 12 plus sati i ne traje ne znam ti nija koliko, traje nekih maks 5-6 sati sa dobrom projekcijom do sat i po do 2, aura je po 2-3 metra, sve to ok, ali u tom vremenskom periodu ovaj parfum jednostavno nakon toga nestane. To jest, mnogo je uz kožu i nije neki baš performer kao što se to hajpovalo svuda u svetu, verovatno je bila plaćena reklama ili šta ti ja znam. Uglavnom, ovaj parfem što se tiče mirisa stvarno jeste dopaljiv i mnogo dobro miriše i sve to on lepo radi, ali nije to što se priča. Ok, imate 2 izbora što se tiče ovog parfema, ili da ga kupite u fizičkim parfumerijama ili da ga kupujete kao ceo svet što kupuje u online parfumerijama ili proverenim Facebook grupama. Zašto to kažem i zašto sam ostavio ovo za kraj, jer je ovo istina o ovom parfemu. Znači, ovaj parfem u fizičkim parfumerijama košta 13.000. Parfem jeste dopaljiv, ne traje kao što se priča, znači da znate, mirisno je full, traje on, sve to ok, ali nije toliko koliko se priča, mirisno je brukica, podsjeća dosta na Layton i Layton Exclusive, radili smo komparaciju, ali sam odustao odmah jer je ovaj parfem drugi milijardu puta bolji, ali ovaj parfem u online parfumerijama i u Facebook grupama košta samo 45 evra. Da, dobro ste čuli, toliko košta i zato ga nisam kupovao i bacao mnogo para za ovakav tip mirisa. Ako ga kupite u grupi, dobijete nešto najbolje za 45 evra, to je odnos cijene i kvaliteta. Tako da, koliko želite da najbolje prođete moguće, jer ovdje ćete uvek slušati istinu, kupite ovaj parfem, online parfumerije ili Facebook grupe. Ljudi, cela Evropa, Jeremy Fragrance to radi, svi to rade, Jensens preporučuju discount mesta gde se nalaze određeni parfemi o kojima oni pričaju. Ja mislim da je to nešto najbolje i zapravo tako uvek treba da bude. Tako da sumiramo priču, da li ovaj parfem podsjeća dosta na ovaj? Da, podsjeća, ovaj je 200 puta bolji u svemu, ali ovaj parfem koliko ga kupite za 45 evra, koliko je njegova neka realna vrednost, isto kao Lalit White koji košta 34, dobijete super priču, parfem koji će trajati nekih 6 sati, gde će dobro projektovati, gde će aura biti par metara, gde su generalne performanse 6 na 7 i ništa više od toga, ne kako se priča po internetu, ali parfem koji je stvarno mirisno super i koga ja toplo preporučujem sada za jesen, za zimu, radit će stvarno super, jer odnos cene i kvaliteta ovo što on pruža je, mislim, po meni sasvim zadovoljavajući. Tako da ljudi, nadam se da ste skontali šta želim da kažem ovde i znate već kakva je priča i kakva je tema ovog kanala, u smislu da je ovaj kanal koji će uvijek pričati iskreno o parfemima, gde se mogu najpovoljnije naći i kakvi su zapravo stvarno, onako, iskreno. Tako da ljudi, to je bilo to za ovaj klip, to je bilo jedno, onako da kažem, brzinsko poređenje ova 2 parfema, istina o ovom parfemu i da li vredi ga kupiti i generalno gde se može naći i koliko stvarno košta i stvarno kakav je. I to bi bilo ljudi, to za ovaj video. Hvala vam još jednom na ogromnoj podršci, na rečima podrške što mi pišete stalno na Instagramu, čak i ste e-mailovi počeli da mi pišete, što je skroz cool. Tako da ljudi,
Koliko vam se sviđa ovaj klip i sviđa ovo što mi radimo, ostavite like na svaki video, pa i na ovaj, stavite sub, kliknite subscribe, zapratite nas na Instagramu i TikToku i to je bilo to, a mi se vidimo u nekom novom videu. Šta kažete, cool majica, a? Ok, vidimo se ljudi, ćao.